A reci mi nešto po duši kao prijatelj. Jesi srećna? Nisam. Znala sam to. A još jedno pitanje, a reci mi otvoreno. Jel bi voljela da imaš mlađeg muža? Ti si još pravo dete, pa naravno da bih voljela. Aj, pitaj mi još nešto. Tebi se doktor dopada? Da! Veoma! Ja imam glupo lice. A je li? Eto, on je malo čas otišao. A ja još jedno počujem njegov glas i njegove koreke, kad pogledam u mračni prozor, meni se njemu priviđa njegovo lice. Pusti me sve da ti kažem. Ja ne smem da govorim tako glasno, mene je stid. Ma hajdemo u sobu, tamo ćemo razgovarati! Ti izgleda glupo. Priznaj. Reci mi nešto o njemu. Šta da ti kažem? On je pametan, sve zna i sve može. On liječi sade šume. Nije stvar ni u šumi, ni u medicini. Draga moja, to ti je talenat. Znaš ti šta znači talenat? Smelost, slobodna glava i široki zamah. Uzmar, posadi drvce i već razmišlja šta će biti kroz 1000 godina, već mu se priviđa sreća čovečanstva. Takvi ljudi su retki. I njih treba voleti. On pije ponekad. Grub je. Ali šta to mari? Talentovan čovek u Rusiji ne može da ostane besprekoran. On misli samo kakav je život tog doktora. Neprohodno blate po drumovima, mraz, mećeva, rastojanja, ogromna ljudi, grubi, drski. Po takvim okolostima onaj koji radi i bori se iz dana u dan ne može da ostane besprekoran. Želim ti svu sreću, ti zaslužuš da budeš srećna. Ja sam ti dosadna žena. Epizodno lice. I u muzici, u muževljavoj kući, u svim ljubavima. Jednom reču svuda sam bila epizodno lice. Zapravo, dobro promisliš, Sonja. Ja sam nesrećna žena. Za mene nema sreće na ovom svijetu. Tako bih rado nešto cvirala. Ja sviram. Meni se nije lako